Gospodine Tošiću, čudna utakmica. Kada je bilo 2-2, meni je palo na um da voda ide na Vodenicu Dubočice, jer je njoj najviše odgovaralo da vi igrate nerešeno. Međutim, na kraju neću da komentarišem ni način suđenja, ni da li je ovo bio gol, ali vi ste dugo se igrače manje preokrenuli rezultat, imali 2-1, možda bili i moralni pobednici, a na kraju ste izgubili. Pa kad na ovakav način izgubite, mnogo je teško. Teško mi je zbog igrača koji su igrali, maksimalno se borili, dali su sve od sebe. 10 igrača protiv 11 nije lako. Dali smo dva gola sa igračem manje, imali još jednu priliku, u drugom poluvremenu imali tu priliku. Da. Čudan način suđenja, ja moram da pomenem tog sudiju. Ne znam kako mu je mi prezime, ne interesuje me, ja ne volim ni da znam ko mi sudi, ali ovo je treća njegova utakmica koju sudi Tanasko Radić i svaki put imamo problem sa njima. Ja ne tražim da on sudi za nas, mi tražimo da sudi pošteno, nikad nisam imao primedbe na suđenje, ali sami ste svedoci, crveni karton za nešto što nije ni za žuti, to je samo namera. Ja moram da kažem da je samo namera. I njegov crveni karton u babušnici Stefanu Popoviću da igra ovu utakmicu i sada dirigovano, sigurno je ciljano broj 10 Simonovu da nas oslabi. Međutim, mi smo nastavili da igramo, dali dva gola, odlično smo se branili, imali neke poluprilike, primili smo drugi gol, taj gol smo primili najnaivnije, mogu da kažem. Zadnji gol, evo sad tu situaciju vraćam, imali smo kod rezultata, vraćam se na babušnicu, kod rezultata 2-1 za nas, 93. četvrti minut, mi izlazimo sami ispred golmana, on svira kraj, na 20 metara od gola, taj isti sudija svira kraj, mogu i sada da svira kraj, 93. minut je bio u igri, 3 minute produžio, svira i završi utakmicu. Mir, ja moram da pomenem i ekipu Balkanska koja igra fair i korektno i da kažem čestitam im pobedu, ali mislim da je nerešen rezultat najrealniji. Vi ste danas bili višestruko oslabljeni. Prvo jedno isključenje, nije bilo Stefana Popovića, nije bilo Darka Vasića, nije bilo Marka Popovića, protiv jednog veoma jakog balkanskog u kome videli smo ko sve igra, vi ste bili na korak do pobede. Jeste, ja moram da kažem, koga nemam, bez njega se može, ali i tri igrača koji su bila zadnja tri kola nosioci igre, koji su ušli u sjajnu formu, moram da kažem, bez njih teško je, ali mislim da ovi igrači su dali sve od sebe i ja na svakog igrača računam, dobro rade na treninzima. Žao mi je što ne mogu da ostvare, nisu mogli danas da ostvare to na terenu zbog nekoga koji je došao da ih, sa namerom da ih ošteti. Ne bi voleo, ja bi voleo da njega neko kazni za njegov rad, da se on trudi i zalaže, a da ne može da napreduje. Da neko ovo njegovo suđenje vidi, da delegat napiše ono što je se dogodilo na terenu, a sigurno će napisati da je osudio odlično, kao što je napisao i u Kuršumliji kad smo igrali, poništen je gol, ali već je simptomatično da sudijske greške kod nas se dešavaju na svakoj utakmici. Protiv jačega se nikad nije moglo. Ja opet da pomenem, cilj je opstanak u ligi. Znači, naš cilj je da budemo, da opstanemo u ligi, da stvorimo jednu dobru bazu za narednu sezonu, da se vidi da kao klub rastemo i da do godine budemo, da ne kažem, ali jedni od kandidata za ulazak u viši rang. Ja čestitam na igri danas, na borbenosti, preokrenuli ste rezultat, na kraju je bilo tako kako je bilo, neka je na čast nekome koje je odlučio drugačije. Čestitam. Hvala.